Ovo je najava, u najavi se ne jede. Ne mogu da se izborim. Ovo je njena bila ideja da se naprave ove fantastične kriz kocke i ovo nisu prve koje sada probamo. Jeste da je najava, ali smo već stukle ovoliko. Nemoj da nas otpiraš po internetima, šta je s to? Objasni. Znači, ne mogu da sažvaćem, nego moram da objašnjavam. Tako je to smislila. Ništa, dok ona jede, ja vam moram ispričati ukratko o ovom kolaču. Ideja je bila da napravimo nešto brzo, pošto je još uvek prilično toplo, da ne mora da se stoji pored šporeta duže od zakuvavanja griza, što je 2 minuta. Hoćeš mi ostaviti nešto? Hoće preživeti nešto dok ja ispričam? Pojela si pola, tepsi, čuti. To je sve bilo plaćeno fotografisanje tvoje, a ne znam čega je drugog bilo. Znači, griz, dve varijante. Mnogo ti to. Dakle, ovako, sad ću da vam kažem. Vrlo je mekano, jako brzo, jednostavno se pravi, stoji u frižideru. Ja prvo sam mislila da neće izdržati, ali je izdržala jedno 2-3 sata. I onda je hladno kada se ovako jede, tako da pogledajte video, nećete zažaliti. Prijetno. Prijetno. Pola i pola. Jedno malo sam pojela, znaš kolicno, ono sa strane što je bilo. Meni je pripala čast da započnemo ovaj recept. Ne znam koliko je to bila baš dobra ideja. Vidjet ćemo. Ostanite do kraja da vidimo da li je to zaista bila dobra ideja. Prvi korak jeste da zagrejem mleko sa šećerom. Da li idem korak po korak? Mislim da ću se zaleteti ako krenem više stvari da radim odjednom. Zapravo, ideja je da zakuvam mleko i šećer, dodam margarin i dodam griz. Hajde da vidimo kako ću se u tome snaći. Poželite mi sreću. Fali mi 2 ruke, definitivno. Ne mogu da radim ovo sama. Moja prva avantura kuvanja griza se upravo završila. Deluje kao da je bilo uspešno, ali vidjet ćemo kako će to izgledati na kraju. Neću da dajem sebi prerane ocene, ali možda bi dala malo pauza, malo tapšanje po ramenu. Sada griz, ovaj dobijeni, delimo na 2 dela, pošto imamo 2 fila. U jedan deo cedimo 1/4 limuna i naravno malo korice, što će biti baš onako osvežavajući deo. Uopšte ovaj kolač mislim da je pravi letnji, iako sada već gazimo polako u jesen, ali dok god možemo da se držimo pored šporeta minimalno, bez pečenja, bez 7 kora, ako mene pitate, to je odlično. A u drugu polovinu ovoga, kako skačem teme na temu, bravo ja, ide kakao i onda ređemo, vidjet ćete već, zvala sam Ivanu, pošto mi je pomoć neophodna, tako da čekamo nju da mi priskoči u pomoć.
Pomoć mi je stigla. Ta-ta-ta-ta! Cvilela sam, priznajem, zato što je ovo moja prva avantura sa grizom. Stvarno? Da, ja nikad ništa nisam spremala sa grizom. Ja imam jedan tako brz i dobar recept. Griz, pa unutra narendane jabuke, pa svašta nešto. Znaš ono kako smo bili mali, to je toliko brzo i jednostavno se pravi. Ono kako sam bila mala, pa mama ode na put, a tata ne zna šta će slatko da mi napravi. Znaš, vjerojatno, izlupaju se jaja, samo se odvoje žumance, stavi se 3 tone šećera i to se... Jel da? Podsjeća na prstom. Podsjeća na detinjstvo. Uglavnom, to sa grizom možemo i da napravimo. Znači, da neki cimet unutra. Pa to onda baš jesenja. Idealno za ove dane. Onda u narednom. Dogovorili smo se. Onda da znate šta da očekujete u budućnosti. Od narednih videa. Mama, šta sad radimo? Sada slažemo prvo keks, koji sam ja čak, molim lepo, da bi stalo sve u pleh, isekla kako treba. Znači, red keksa, red crnog fila, tebi to prepuštam. Onda ide red keksa ponovo i red belog fila, to je belog griza. Ja mogu ja prvo da naslažem? Možeš. Jer uzdužno ili? Ja sam slagala tako i onda ti na kraju ostane mesta za ove mini verzije. Sad će ona da maže crni, a ja ću da snimam. Kako ti je lakše? Znate ono kao kad odete u neku, kada putujete, pa stanete u neku kafanu, pa žuti i bijeli sok. Isto ti tako sa kremom. Ovo je crni. Pošto je keks nije natopljen, nego je ovako samo poslagan dole, vidjet ćete, onda pažljivo razvlačite. Da se ne bi pomeralo. Da se ne bi previše pomeralo sve dole i razbucalo, da kažem. Ovo tako lepo miriše. Ide u 2 sloja samo. Da. Idealnije bi bilo da smo imali neki dublji pleh, ali radimo s onim što imamo, tako da će malo da viri. I da je optimalno, znaš. Jer nas nema baš previše u kancelariji. Svi su na odmorima. Da. I onda kada se napravi u onom ogromnom plehu... Onda to moramo nas dve da pojedemo, a to jel te... A nije dobro za dijetu, nećete verovati. Nema smisla. Ne valja za dijetu puno slatkiša. Ne znam da li ćete... Da. Vjerojatno ste to sad prvi put čuli od mene. Morala sad da kažeš javno, u sred recepta su slatkišima, da? To si sad baš rekla. Ne. Mama? Tako te ja pozovem kao da mi pomogneš i onda ti uvolim da sve radiš. Nastavljamo dalje. Znači idemo drugi red keksa. Kako ti se dopada ovako? Ja sam zadovoljna. Prilično sam zadovoljna. Možeš li molim te drugom rukom, to bi bila zahvalna. Evo mama, kako ti kaže, kako mama kaže. Oni koji su mog godišta, to je 79. i pre toga, oni se sećaju one bajne reklame, kako mama kaže, prvi maj pirot. Ti se toga ne sećaš? Ne, ja bukvalno to radim. Ti tad nisi bila još ni u planu. Ne mislim, ne. Gledaj ti, kako je ovo elegancija u radu. Vrlo je važno iz zgloba sve vreme da se radi, to je od suštinskog značaja.
Nadamo se da vam se recept dopao. Ako ga napravite, šaljite nam fotke. Ivana samo I kolače. Da, žalili smo se u prošlom videu kako uvek dobijemo fotke, a kolače se još niko nije setio da nam pošalje. I to je to. Dok ne snimamo nešto novo, vi proverite šta ima novo na sajtu Mugato sama. Tamo vas uvek čekaju neki ovako zanimljivi recepti i razni neki tutoriali. I doviđenja. Ćao!